Protesti su demokratska tekovina i ljudi imaju pravo da protestuju. Politički život mora da funkcioniše. Ali blokirati koridor 10 je zaista izvestan skandal. To nikada do sada se nije dešavalo. To se nije desilo ni za vreme sankcija, to se nije desilo ni za vreme bombardovanja, to se nije desilo ni 5. oktobra. To je udarac na kredibilitet države.